sada možemo da nastavimo i bit će mi veliko zadovoljstvo da čujemo i s našim sledećeg kolegu. Izvoli. Kako je optimistično. A hvala što ste došli. Hvala Izabeli što je organizovala, pozvala Jasno i mene da budemo gosti. Hvala vama što ste došli. Hvala njemu što me snima, što će da zamerim mnogo kasnije. Da će razgovarati kada odemo napolje. Znate, ima one scene, braci Marx, da kaže, prate, ovo kaže, prate, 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 kaže, nam to da je tu zabranjeno zakonom. Pošto ja vam, braću Marx, ona to mora stalno da citira. Evo, negde ja sam pomno pratio šta su njih tri govorile, zato što negde treba da se nadovežemo njih i da to sad da bude neka organska cena, će biti jako teško. Jer moja tema je potpuno drugačija od njihova. Mi se počne da kažemo, sada nešto potpuno drugačije. Ajmo, ajmo. Ima ili stvarno, ima. Jedno čekam. Dakle, negde mi pričamo o nečemu što je originalno indijsko i kako to primeniti na zapadu, što je praktično nemoguće. U Indiji je postojala, u stvari u celom svetu su postojale uvek suku dve civilizacije. Jedna je bila ratarska i poljoprivredna, druga je bila stočarska, nomadska i ratnička osvajačka. Ova poljoprivredna, su bili skupljači plodova i uzgajali su već da se uzgaja na toj teritoriji od stoke sitne i od biljnih obitih proizvoda. Oni su bili uvek miroljubivi i bili su zastavljeni negde na ženama. Žena je tu negde bila dominantna, zato što primitivna društva, videli su najranije predstave božanstva, su ženska božanstva. Naša crvena boginja koja je nađena kod Očaka, Vilendorska Venera, sve su ženska božanstva. Kada sam dosta kasnije. Mada, crvena boginja jako zanimljiva je kad se okrene, ona u stvari predstavlja testis i faus. Ona je bivalentna, kad se bude nekde. To je jako ranih primara božanstva koje je jedno i drugo. Nekde tu su žene imale moć. Bila je matrifokalna kultura, matrilinarna. Prenosilo se, čak se u nekim periodima ranim nije verovalo da žena su tuđi od muškarca. Žene, kad su htjela zatrudne, su se okretile ka vetru. Jer se misli da vetar donosi začeće. I postoje su tu tabuirane radnje na muške i na ženske. Ženske radnje su, recimo, muškarac u Indiji smeo da radi na polju. Ako je radio na polju, on se oblačio u žensku. Nosio žensku odeću. Što je negde jako slično sa šamanskom kulturom Sibira, jer ime za šamana koje mi sad imamo, ona dolazi jednog sibirskog plemena i svako pleme ima drugačije ime. Za ženu šaman koji ima u svim plemenima isto. Znači, pretpostavlja se da je prvobitna šamanka bila žensko, koji su postavljeni muškarci počeli da rade. I tu su bili ženski kultovi i ženski kulturi. Kasnije dolaze nomadi osvajači u Indiju koji imaju muške božanstvo jer oni su muškarci. Šta li rade? Oni idu u gradu, ubijaju pljačku i siluju šta rade muškarci. Ponekad spale neki grad ili već šta su radili. I oni nameću, oni prave vede, vedsku kulturu, koja je sasvim drugačija. Znači imamo vedsku kulturu i pre njemu dravidsku koja je bila tantrička. Tantrička kultura je bila zasnovana na ženi. I negde obožavala je ženski princip i žena imala moć. Dolaskom druge kulture nastaju vede kao spisi koji su autoritativni. U vedama ne postoji dijalog, postoji samo istina koja se prihvata, dok su tantrički tekst uvek bili dijalog, kod njih se sve prispitivalo. I sad, šta je tu zanimljivo? Ne znam šta je zanimljivo, vi ste mi reći kada dođemo do toga. Ali stvar je u tome da negde, znači mi definišemo društvo i društvene odnose po tome kakav je odnos muškarac-žena. To je najbazičniji, to je čak i iznad klasnog odnosa. I onda su oni tu napravili određene vedske kulture kaste. Znači, postoje određene klase ljudi i oni su podeljene. A u tantričkoj kulturi je bilo sve negde ravno. Sve je bilo ravno. Zašto? Postoje muški i ženski organi se razlikuju. Da li neko zna kako? Imate ideju? Da li neko ima ideju kako se muški i ženski organi razlikuju? Muškarac i žena se rađaju. Pravo. Muškarac, muški orgazam raste, on je linearan i sa ejakulacijom ud umire u ženi. I tu je kraj. Veoma često muškarac se okohrani ređe da ispava. To je ono što žene ne vole,
što ću još malo kao ono, kao hrče. Jer to je negde, mislim, Jovo Toševska je to jako dobro objašnjavao. Ali bi onda fantastična scena kad smo Maja Mandića, koja zna koja je Maja Mandić, ona je bila aktualna pre 30 godina, pa se postao pa psiholog, smo sreli ovo Jovo Toševskog i on je tako nešto se folirao, on je da mu razbije glavu, pa smo ga sad spustili s njegovom ženom, bio jako miran i tih. Žena mu je prezgodna, ovaj prepamet, on je tu bio manje od makovog zamesta. Ali on jako dobro objasnio tu priču zašto muškarac biološki zaspi. Ženski orgazam je kružan. Znači, žena ima orgazam, ima sledeći, to ide u spiralu. Jer kada ja sam pričao te statistike, orgazam se deli na, sada ću reći ono što je Wilhelm Reich, kako je definisuju njegovi Reichovci, orgazam se deli na primitivni orgazam, na nezreo orgazam koji je psihotičan i neurotičan, ide blokiran orgazam, onda ide zreo orgazam, ekstatični orgazam i ono što i nisu radili, a što tamo ubacite, to je kosmički orgazam, božanski orgazam, koji nauka već teško možete definiše jer je teško prihvatljiv, ali s obzirom da je predsjednica Rajhove Radniks Federacije živjela u Beogradu i da je Lito Šivanando indinicira u seksualnu tantru, onda ovaj, pa i ona to ubacila, tako da, ovaj, a ja sam slidem neko šta hoću da kažem? Hoću da kažem da na tom principu orgazma su zasnovani društveni odnosi. Društveni odnosi koji su zasnovani na ženskom orgazmu, to su horizontalna društva, miroljubiva društva, koji su zasnovani na muškom orgazmu, to su agresivna društva, društva koji su zasnovani na kompeticiji i u njihovim religijama obično postoji deo smaka sveta. Jer smak sveta je u stvari apokalipsa, to je samo strah muškarca tako da mu je pao. I negde na tome zasnio, jer to je, šta je muškarcu najveći problem? Pa kad pao, ne može sad najveći po tome. Kao, propao je svet, katastrofa. A žena stalno traži ciklično ponovo. I sad to ta priča o dužini orgazma je veoma zanimljiva, jer primitivni orgazam traje od 3 do 7 sekundi. On je vaginalni orgazam. Dok već ekstatički orgazam može trajati sati. Jer nimfomake, recimo, su žene koje imaju problem što ne mogu da žive orgazam. Nimfomake stalno traže nove partnere i on nikada nije doživala. Mislim, jedna teorija je bila po njih istraživanja da 97% žena u Beogradu nikad nisu doživale paralelni orgazam, nego samo te primitivne verzije. U primitivnom orgazmu imamo i te igre gde muškarac koristi. Seks je u primitivnom orgazmu substitucija za masturbaciju, gde je žena u stvari produžetak njegove šake. Tako je to negde definisano ovo naučno. I negde, onda kad imamo društvo tako definisano, mi će društvo koje će stalo da ima neke tenzije, ratove, neslaganja, hijerarhiju, dok je tantričko društvo, kako je definisano, bilo je bilo horizontalno, bilo negde egalitarističko. Danas, zadnja tantrička država u svetu je Buta. U Butanu kažu da je najsrećnija zemlja na svetu. Ima ministarstvo sreće. Ako neko zna ko je Bog, na koliko Bog, možda Bora Bojesen, da li znate? Da. E, pa Bora Bojesen, ja smo dogovarali da idemo u Butan, trebali su prošle godine, onda je izbila svoj opus, zato je koje letovi, ali su ne trebali da posetimo Butan, pošto je Butan zemlja koju je teško doći. I zanimljivo je da tamo po svim radnjama postoje veliki falusi, njima su grafiti na kućima falusi, koji imaju neka krila i srećni falusi. I oni su tako jedna zanimljiva najsretnija zemlja na svijetu koju ćemo da posetimo jedno. Šta time hoću da kažem? Hoću da kažem da je tantra zaostatak jedne civilizacije koja je bila ženska. Ona je u Indiji bila prilično progonjena iz jednostavnog razloga što sva društva koja postave muški svoj princip hijerarhijski, ta društva se plaše orgazma. Jer orgazam je u stvari najlakši način da neko doživi Boga. Najeftiniji, besplatan i jednostavan. Ako vi ženi zabranite da ona ima orgazam, ta žena onda je potčinjena. To je najlakši način kontrole društva, a to je da vi nemate orgazam. I ja tvrdim da u Novom Sadu 95% ljudi nikada nije doživelo orgazam. Zato što muškarci ne pitaju, ja sam dovezao sa što su oni pričali, to je što je bilo jako zanimljivo. Muškarci je sramota da pitaju, misle su Bogom dani, misle da njihove žene su devojke, ne njihove, to je ružna reč, da su partnerke s kojima su
to ne urodile se sa tim, da to tako odu kod Kineza pa kupe. Dajte mi iskustvo seksualno kao da posle znam. A sve su one to negde naučile. I onda kao, kad muškarac raskine se, da je ovaj posle neke drugare pita, e, a šta ona kaže, kakav sam bio? Kažem, bio si grozan, kaže, ne možete ništa. Pa kako to rekla? Naravno da nije, ja to kažem, zato što to zna da ci pogoditi. Znači, tantra je prvenstveno tehnologija, koja u Indiji i dan danas negde jako rijetko postoji, ali postoji, dobrim delom izašao na zapad, jer Indija je sad trenutno zemlja sa najvećim brojem silovanja u svetu. U Indiji žena ako stane kod otpustim bramina u selo na, na senku braminu, ona je kažnjena. I negde, ja ću da pišem tako to tehnički izgleda. U Indiji je ovoga recimo i indijski sufi, pošto u Indiji postoji jako islamska tradicija, idu od ozdo na gore. Oni se dižu ka Bogu. Patanđaleva joga je dualizam i ona negde prezire materiju. Vi odvajate čulo. Vi se isključujete da biste se negde digli do Boga. Imate pet nivoa dizanja. I kod bhakti indijskih i kod ovih sufija, kako dođete do Boga. Tantra ne ide od ozdo na gore, ona se spušta. Znači, recimo što imamo pet elementa. Ako uzmemo da je gore ima na duh, to je identitet. Ljubav je identitet koji neko jeste u nivou duha. U nivou vazduha ljubav je kako je negde da bude postojana, jer misli su nestale. Na nivou vatre ljubav je iskustvo. Na nivou vode održavanja. I onda dolazi fizički nivo. Na fizičkom nivou ljubav je živeti. I zato postoji taj seksualni odnos koji negde predstavlja, kada kažemo isceljenje, jer ne kažemo izlečenje. Isceljenje znači činiti stvar celu. To znači da ne postoje dve osobe, a stalno je bilo jedno. Posle pratimo što je jasno pričala i sad da ne bih izgubio ovu nit, pošto ja, negde taj kružni model podrazumio da nema linearnog prenošenja znanja, nego se bacaju fragmenti koji se posle slože, ali tu se ne može raditi na predavanju. U Indiji tu znači sledeći način, ako se pita nešto guruva, on kaže pa dobro, nešto je odgled 50. Onda za 7 dana ti to odgovara tako što priča sa nekim lokalnim tamo, e onda u stvari govori tebi, daje ti neku informaciju o tome, pa za mesec dana kraju se posle 4 godine sve sklopio, da si on ti onako bude bljeksak, ali dota ti ništa nije jasno, su neki fragmenti, ti kažeš ovi su ludi toto, a i jesu ludi, ja se razumem. Znači, kako to u praksi izgleda? U praksi izgleda da se osnovna tantrička praksa u Indiji je praksa obožavanja ženskog polnog organa, joni. To se zove joni, ono što reci misa, puđa kod njih je misa naša. Joni puđa, kod desnih tantrika znači obožavanje njih noga. Kod levih znači konkretno obožavanje vagine. To može biti ritual koji je puni ili postoji skraćena verzija, koja je malo bizarna, ali sad ću šokiram, ono pošto to volim da radim. To znači treba se nađe žena koju neko ne poznaje, ne smije da bude plaćena i koja će da pristane da neki, neko mesec, da neko sat vremena radi gledanje njene vagine. To je skraćeni oblik. A ovaj drugi oblik je kompleksna ceremonija gde se mirisima, uljima radi masaža žene, gde se u njeno telo to dirivati tačaka ispuštanjem imena prizove žensko božanstvo, koja predstavlja najvišu svest. Tehnički to znači, postoje verovanje koje širo svete isto. Recimo, u Pompeju na freskama je deo toga zabeleženo. Da kada u nekoga uđe neku duh, božanstvo, bilo šta, kada je neko zaposedot, to se ta osoba osjeća taj duh. Da duhovi u stvari žele da uđu u telo da bi iskusili materiju. I ja sam duboko uveren, ne mogu to tvrditi, da je Pop Peranović kada je tukao onog narkomana u ovome lopatom, da nije tukao narkomana, nego je tukao u stvari demona koji ga je zaposao. To je bila ideja sa inkvizicijom. Oni nisu mučili ženu, nego demona koji je zaposao. Tako isto, kada u ženu puste božanstvo, ta žena onda i žena ima svoju svest, ima svest božanstva. I zato kosmički orgazam ne može da se dostigne preko nauke, jer kosmički orgazam znači da je to orgazam koji ima božanstvo. I onda ta žena ima istu svest kao i božanstvo i doživljava božanstvo.
a ono kroz nju doživljava. I u stvari, udovoljavanje božanstvu je način šta je tako. A božanstvo je najviše svest. U suštini, da bi neko imao tantrički seks, mora u cilju njerovi kao pa se mati, tako zvani. A muškarac mora biti sida jovi. Znači, mora biti, doći do najvišeg nivoa svesti, pošto u tantri 8 muškaraca udovoljava jednu ženu. Baš po tome što je jedan nedovoljen da je tako znači orgazam. I svih 8 moraju biti apsolutno fokusirani na to, jer ako jedan padne u svojoj koncentraciji, onda nije dobro. Jer isto kao što plesačice imaju onaj nakit ovde, tako imaju i tantrički putnik. Kad se taj nakit skloni na čelo, to se otvara boginji na Adi čakra. Kad se otvori jedan čakra, onda nastupa smak sveta. U tome je problem, jer ako samo neko padne dobro. Mi sam pokazao jedan crtež, pošto sam spremio neke crteže ovde. Ovo je pošto crteže im uvek lepše. Ali su crteži nešto divnije. Da, to je ovdje. Znači, ovo je u principu prikaz centralnog tantričkog hrama. To je ši čakra. Koji je tlocrt je ovakav. Ovo je jantra. Ovo je telo žene. Kaže se da ovdje nijedan muško božanstvo ne može da uđe. 64 supostorije, tu su sve čakre. I tu su orgazmi koji idu ovako okružno. Na gore. Svaka od tih prostorija drugog kristala, podro kamene. I svaka od drugih prostorija postoji drugi božanski par koji u njoj ima seksu. Jer je negde za njih seks način doživljaja božanskog. Ovaj vrh ovde, znači ova tačka, to je klitoris žene. Prilikom kandidature za tantru, da bi neko prošao testove, muškarac mora zadovoljiti 107 žena, oralno. Ali ne da ima to u 3 godine, nego za redu. Pri čemu, ljudi misle da je to sad super, ne, nije super, zbog toga što nisu sve lepe, nisu sve mlade. Sve su žene, žena. I te žene, meni kad je ovde došla jedna jogina iz Kamekije, to je sveto tantričko mesto gde je po legendi pala vagina od boginje kada su pade na 50. mesto i da svake godine određeni danima izbija crvena voda iz zemlje, to smatra za menstruaciju boginje, a ona je promenila 15 u roku od 3 sata, 15 različitih manifestacija, od ovoga do onoga išla. Išla je od odbojne do požene, od majke do, ne znam, sve je bilo onako. Sad kada ponašao, njoj rekao, ovo smiri se, bati, mislim, ja se navikao čudne žene, ali ko ste je bugoviti kad si, ono, stalo se meniši. Znači, to je klitoris, jer boginja se priziva u klitoris. Zadovoljavanje klitorisa je zadovoljavanje boginje. E sad, žena kada se inicira, kada se testira, njen test nije da zadovolji 107 muškarca, što bi najgore očekivao. Nego njen test je da 107 puta žene zadovolji. Jer to jeste tantra. U tantri muškarac daje, žena prima. A mi smo tu što se kaže, ono, ovoj, sad bi ja opisovao, ali neću. Tako su mi to loše prođemo. Ali eto. I negde, znači, to je osnov cele priče. Žena dobija, muškarac daje. Jer je tu negde fokusirao na ženu, pošto je negde žena predstavlja vrhovnu svest. I sad ono što je najzanimljivije u odnosu muškarac-žena. Šta mislite, šta znači taj odnos? Ima je neku ideju? Nije ni ja, ne, ne. Nije uopšte muško-ženski odnos. I u muškarca i ženu se priziva kali. To je odnos žene i žene. Jer u tantri muškarac da bi bio inicijativan tantri, kao što sam rekao, sam namjerno na početku rekao da su muškarci imali da oblače žensku odeću. Ne primaju se, ima preko 200 pravila šta se primaju. Meni najbolje pravilo što piše ne prime budale. Ali jedna stvar je da ne smaju da uđu muškarci koji su nabrali da uđu teretanu i slično. Jer on mora da nosi žensku energiju. Jer u suštini muškarac da bi zadovoljio ženu, on mora da ima žensku energiju. Kojom on može da zna kako će da je priđe. Jer meni su prijateljice koje su LGBT, koje su bili sa muškarcem, rekli da muškarac nikad ne zadovolju dobro ženu kao ženu. Ja u to mogu samo da verujem. Dakle, su tantri stvarici muškarci lezbijke koje su u muškom telu vole žene. Što je super. Zato što, izvinite, što je ovo žena već celovita kao takva, pa onda isto tako. Pa u stvari sam jedan...
da vidite, ne spajaju se dvoje, nego i to već jedno. Ima jedna izreka u tantri koji kaže Shiva bez Shakti je Shava, leš. I to je veoma jasna stvar. On je tu, kad dođe, on ovo skoči. Mislim, jasna je simbolika. Što znači da prilikom tantričkog seksa se ovaj prvi, ovaj znači manifestacija celog svemira. Preko ovoga. Ovo taj tantrička je prvo ispoljavanje. Prva kreacija koja se dešava. Tad ni bogovi još ne postoje, ni božanstva, ništa. Prvi moment manifestovanja. Ovaj trouga okolo, to je orgazm. U tantričkom orgazmu se, to je subjekat, objekat i akcija njihovog, njihovog odnosa. Taj trouga se ruši. I sve tri memorije se ruše. To je veoma slično momentu najdubljeg sna. Kada nema snova, praznog sna, prazne svesti. I to je u suštini negde klasična tantra. Ono se dogodilo u Indiji, pošto je tantra stalno pokušavao da izađe iz Indije. Prvi takav pokušaj bio sa Kublai Khan. Jer ništa iz Indije nije smelo da izađe zato što sve izven Indije su mleće. Ne postoje kao klase, kao kaste. I ovaj, sa postizanska budizma. Kublai Khan je izneo Hewadze tantru i onda je Mongoliju negde tantrifikovao i to je prvi put, jer ako bi Brahmin u drevno vreme izašao nogom sa teritorije Indije, on je gubio pravo da bude Brahmin, više nije bio Brahmin, postao je mleće. I zato su recimo, nisu dozvoljavali da trenira da su indijske kolonije, da rade išta, jer Brahmini više s njih nisu bili Brahmini. Oni su napustili Bharatu. Bharata Maya Indija, Mitrovka, koji se zove Trikova. I onda 73. godine u Kalkuti, na proslavi 64 jogini, je došao mladi Acharya Rajneesha, ako neko čuo za Osho Rajneesha. Osho Rajneesha je bio u našoj tradiciji, mlad posvećenik, njegov učitelj bio, možda posle nije teo priznat, njegov učitelj bio Pagal Baba. Moj takođe parameštik guru Pagal Baba, samo nije isti Pagal Baba. Osho Pagal Baba je bio Baul. Bauli su posebna mistična grupacija koja je izmešala sufizam i bhakti jogu. I oni pevaju i igraju, kroz pevanje i igru oni dosta se realizuju, ali usput oni su sahadžije. Znači, za njih je mit o Krišni i radi aktualan mit, aktualan seks. I zato ih ovi drugi Vaishnavi jako preziru, zato što je to za njih blasfemija, ali ideja u tome da je Rada je bila jedna žena koja je bežala iz svoje kuće, pošto u Indiji noću žena se ne iskrada. I ako se neko zna onih one skulpture gde imaju one teške grine na nogama, one su uvedene zbog toga što zvecka. I onda kada one krenu napolje, ovih čuju, to je ovo. E, Rada je bežala iz svoje kuće da bi sastela sa Krišnom, mislim, i vodila ljubav. To je taj mito Rade i Krišne. I Bauli to negdje življavaju. Još guru je bio Pao, znači tako su upoznali što je on, što je napisao u svom zlatom detinjstvu, tako što se on kupao u vodi i ovo je skočio pred njegove vode. Pagal znači lud, ludak. Pagal, Baba znači ludi djedo, recimo, koji tako prebali. Skočio pred njegove vode, rekao, ja sam Pagal, Baba, ja sam lud, mogu li šta god hoću. I počeo da ga uči da svira. I negde Rajneesha je došao na tu proslavu, 64 jogini u Kalkuti, i bio je dosta drzak, pošto je on bio profesor filozofije i onda ga je ovaj guru, ovaj jedan od najpoznatijih guru u Indiji, zvao se Ramnath Agor. Znači, Agori su posebna kategorija mistika koji žive goli na groblju i jedu izlaganje. Što su predali ceo, sve su predali svetu, oni, za njih je sve oko svema Bog. Znači, Bog je u bilo čemu. S tim što oni dobijaju jako jake mistične moće. Recimo, meni je bilo fascinantno da su oni preko noći na groblju, a preko dana volontiraju, kad su odori da pa volontiraju po bolnicama, leče leprozne. Zato što oni imaju jaki, oni su među najboljih celiteljima u Indiji, oni su među najsvetijim ljudima. I on ga je lično izbacio iz tradicije. Znači, inače, ovaj je, on je bio savjetnik nepalskog kraga svoje vremeno, na Nepalu, i onda je otkrio neke rukopise koje su govorili o prvobitnim nad plemenima koji su došli pre, znači nego što je Gorakšanat napravio Kundalini jogu.
i reformisao je tu priču. Napad se kada ga je protero i onda je napišao dole. Živeo je to 217 godina, kažu, i da ga plašila ga se cela Indija. E, pošto je on izbacio Rajneesha, ali ga je izbacio zbog toga što je on želao da Rajneesh ode iz Indije. Da pređe u Ameriku. Samo mu je skinuo zaštitu. Tradicije. Kada je Rajneesh došao u Ameriku, Rajneesh je počeo da pravi neatlantiju. Znači, nikome nije davao klasičnu priču koja je jako teška i za zapadnjake, nego je napravio sistem koji je zasnio se na Vilhelmu Rajkoviću, na seksualnosti. Rajneesh je mislio da će da isceli zapad preko seksa. Ja nisam bio njegov direktno ašram, ali sam radio s ljudima koji su bili sa Šilom. Znači, Šileni učenici. Moram da kažem da se meni Rajneesh vašem imalo nije dopao. Zato što... Možete se vidjeti te slike i filmove kako izgleda njegov seksualna terapija. Stvari o tome da mi veoma često mislimo na seks. Stalno mislimo na seks. Sad pogledamo ovdje što će reći da se pridi ovo frajer i sad sin onako, jo, ja. Dakle, svaki muškarč 10 sekundi pomisli na seks. Nama seks ne treba toliko. Nama treba kad nam je potrebno. Mene je bilo fascinantno kad sam zadnji put prolazio kroz Bosne, išli smo nešto u Kali pa smo išli preko Bosne. I sad stanemo u nekom malom mestu, tu je neka reka, ono kafana. Svi skinu Titova slika, pa samo onako stoje ono što je od farbe ostalo, što nije potamnelo od krećenja. Konobarici imaju borosane i sve deluje kao pre 50 godina ili 60. I sad vidim ljude koji sede, piju polako kafu i na recimo svaka dva sata ono uzme i mota cigara. Ja pitam, kako to puši? On kaže, ja pušim kad mi se puši. On nije kao ovdje da neko trči, pa sad je pauza pa neko trči da puši. On puši kad se njemu puši. I onda je Rajneesh došao do toga da mi veoma često, imamo seks i da ljude hoće da oslobodi toga. Ali to izgleda tako što su žene bile kao na traci, a muškarci su prolazili. Pa jedna, prva, druga, treća. Jer je bila ideja da oni po ceo dan samo jedu, piju, spavaju i imaju seks. To je zvalo seksualna terapija. Ali to nije funkcionisalo. Pošto bi recimo posle 15-20 dana nekom potpuno ono dogodi seks. Daj beži preko da je pomišljaš seks, ono neću vidim više. Posle 20 dana samo toga dosta mu svega. Da bi se ljudi posle vraćali u tome, to nije bilo trajno. Kažu da je neki mornar iz, mislim, iz Kotora ili Bara, da je on izdržao 40 dana, da, 42 dana. Jadnik. On je bio najuspešniji neki Crnogorac koji je zaređao. To nije bilo trajno da bacio bez te potrebe. Znači, nije da ove ljude, nije uspevao da vede ljude na pravu potrebu. I u njegovim centrima, pre toga, ta seksualna koja je išla u Americi, koja je negde se uklopila u to. Jer sam ja negde kasnije upoznao i ovoga Velečasnog Mo. Velečasni Mo je bio osnivač Božje dece. Božje dece je bila hrišćanska sekta koja je zasnivala slobodne ljubavi. I sad, moj drug Dritan, koji je super gradski lik, ali je ono kao, bili smo mladi, i on dolazi neke dve devojke, sestrima Mo, i ona mi kaže, to je jako davno, neko tako kožno mi neko bilo kompletu, kaže, možete da budete sa mnom ako 6 mjeseci izdržite kao za crkvu. Jer je kuća čeka 6 mjeseci, ali to je bilo negde navlačenje. Niko nju nije pitao da li hoće neće. To je bila negde, ona je to nudila, se to nje očekuje. Cela seksualna revolucija hipika je bila u tome da se od žene očekivalo da budu takve. Ali to nije poenta priče. Nije poenta priče da mi imamo sistem koji je potpuno zatvoren i gde se to žena, da su to loše, ili sistem gde je to dobro i se to traži od žena. Stvar je u tome da, kod Rajneesha je tako, ta moja bivša devojka koja je mene odvela u Rajneesha centar i koja je posle devojka otišla u Nemačku, kaže, ona tamo nije ostala u Rajneesha centar, kada je došla, sučki vidi, treba spava sa svim odrednim. Ono kaže, ona došla, si da ukao, kad ćeš sa mnom, kad ćeš sa mnom. Ono kaže, veš ti prema to. Mislim, ti možda tači Zrenjani, ne. Možda ti čula za nju tamo, još uvijek se seća nje. Da, šta hoću da kažem. I kad sam sreo neke druge u italijanskim centrima naše koje kažu pa kad ćemo to je sad dan. Kod njih je to negde postao manir da oni misle tako da treba, a to ne treba. Jer treba ako je nekom to potrebno, ako nekom nije potrebno, ne treba. Mi ne pravimo svet u kojem je to normativ. Mi tražimo svet u kojem ljudi rade stvari koje su im potrebne. Kada im potrebno da imaju seks, imaju ga. To je negdje poenta cele priče. Tako da, ću pokažem drugu sliku.
Dakle, Niš je bio veliki pad. On nije uspio da napravi tu priču. Prošao je kako je prošao. Delo zbog toga je što je uzdrmao sistem, tako je isto pre njega ukapšen Timothy Leary. Timothy Leary je sa psihodelicima uzdrmao sistem, pa su ga jurili čak do Afganistana gdje se krio. Po štekovima i povezama, da bi na kraju kad su ga ukapsili u Americi se nagodio da više neće pomenuti to, nego će pisati o cyberpunku, o virtualnoj realnosti. Ja ga nisam znao, ja sam samo s Teresom McKenna bio u kontaktu, Lirija nisam znao, ali dvoje ljude koje sam znao, on je još uvijek živa, ona je umrla, koji su bili u Vajrajana tantričkom budizmu, oni su sa njim 6. godina na Havajima radili ogromne kuće na LSD. Tako da su mi oni dosta o njemu pričali i negde ostali su u kontaktu s njegovim sinom sve do njegove smrti. Liri jest uzdrmo sistem koji razdišće. Bojice su prošli na isti način. Sistem ih nije tolerisao, sistem ih je pohapsio. Žena koja je posle toga poslata, druga škola tantra, ne moja, pošto razdiš, na neku ruku jeste imao veze sa mnom, sa tom školom, ovo je druga škola, ovo je južna škola. Amerikanka koja je u Indiji ušla u tantru, poslata u Ameriku također kao i Rajneesh da širi tantru. Na plogom karijeru postala je plojbi model, postala je seks edukator. Na kraju, pred kraju života je stigla do toga da je CNN intervjuiše. Njene terapije su bile čudne. Ona bi žene dovela do traume koje imaju, da pričaju, i onda bi se ona svestila, ona njima radila oralni seks. Imala je svoj uz krug ljudi kojima je radila tradicionalnu tantru, i ona se pre dve godine, ona je bila inkarnacija onoga što bi se zvalo hladini šakti, nevezanost. Ona je bila u stanju da ima sekse neki pogled. Žene obično imaju emocije prema ljudima. I kad imaju seks, to je teško bez emocija. Već je često reći, ma kao ja hoću samo neobavezno, onda posle mesec dana ti kaže, ali ja tako nisam mislila, trebalo da znaš. Ti kaže, pa kako da znam? Ona kaže, pa trebalo je da znaš. E, ona je bila drugačija. Budim iskreno, ona je bila hladna kučka. Ona je staj prvi pozir. E, ona se ubila. Ona nije izdržala, ubila se. Ona nije izdržala. Bilo je jako teško iza nje. Negde, većina tih ljudi koji pokušavaju na zapadu da rade, ne mogu da izdrže. Jer je to strahovito veliki su tenzija između svesti u kojoj se ulazi, između iskustva, uvida i živeti u realnom životu. Jer kako živeti realni život sa iskustvom je ogromni problem. I oni to nisu mogli. Tako da je to, negde ona je bila ta koja je gurla neotantru. Ja sam nedavno video, ne nedavno, možda pre jednog godina danas, sam dobio kompletne materijale plejadzanske tantre, koja je New Age tantra. Da. To je priča u kojoj se prizivaju vanzemaljci, onda se na kraju, slično jasno mi je, samo se oni dvoje ulaze u delfinsku komoru. Šta to bude? Prizivaju Isusa i njegovu majku i onda je to u principu praktiku gdje je stavio ruku gdje ona njemu. Što je meni sumnjivo da se u tom momentu priziva Isus i njegova majka. Oni nisu taj par koji se tu priziva. I to je nešto što ja u principu ne znam, nisam radio, delovalo mi prilično čudno. Ne znam kakve tamo saori ona i ne znam ja šta, brodovi i to. I ja o tome ne mogu da pričam. Znam šta je, ali nisam ih htio da probam, nije mi interesovalo. Tako da je to negde neki presek kako to izgleda kada se na zapad prenosi. Ja bih ovdje upozorio na nekoliko stvari. Mi smo recimo u situaciji baš u Novom Sadu, na ovom mestu Cici govorio više puta. On je napustio Magiču Renandu. Još negde krajem, u stvari sredinom 80-ih, da li znaš gde je danas Kiss striptease bar? Znam, Kološiruku. Da, znate gde. To je nekde da je bio Studio 24. Da. Tu su mi išli na alternativu, to je sve disciplina Kičme prva svirala, a pre toga je dr. Nenad Peševski držao alternativne susrete, kao recimo sam da je udruženje, pa dovede par gostu i dođu u studiju i slušaju. I onda je bio jedan od kašmandirih učenika još onda u 80-ima, koji je jako kritikovao Mahrišana Nandu, učitelj koji je ono sad imao u svakodnevnom životu, koji dosta ljudi koji dolaze ovde znaju šta je.
tad su ga oni svi negde su ga izopštili, rekli su da je on pao i tako dalje, da u ovom momentu Cici jednog dana nije priznao tačno jeste to. Jer ono što je meni Cici pričao, što se ja s njim pričao mnogo više ne o jogi nego o uređenju interijera, pošto je on bio strahovito obrazovan čovek i zanimljiv za razgovor, da je Mahesh to pristao kad je on dobio neke tantričke inicijacije. Stvarno sa tantrom je da se tu napred zna šta je. Tu kada neko uđe zna šta da očekuje, šta može, šta ne može. U tantri oralni seks ima jednu funkciju, a to je da se guru ili inicijator prizove rudru i onda se smiruje božanstvo. Rudra Abhishekam, ovo je inače Šivalinga. Znate što je Šivalinga. Rudra Abhishekam u Indiji je da se po ovome čudu, to recimo može biti po 2-3 metra veliko i još veće, da se polivaju velike količine siropa, šećerne trske, meda, mleka, to može biti 50-60 litara. Tantrički je to oralni seks. To je jedini način za Rudra Abhishekam. Jedini razlog za Rudra Abhishekam je da se smiri bes unutra. Tu kad govorite besan partner, pa mislim, neće biti besan pravo. To je tvoj način kako se to radi ako nije potpuni kretan. I ja nisam siguran kad je primio to Mahesh Vedanta. Ako je primio mnogo ranije, onda bi to bilo to. Samo što on svojim učiteljima nije rekao šta to očekuje. Oni nisu ušli u tantričku priču, nego u jogijsku celibatu gde on treba biti da brahmacari. Jedini je problem što on to nije njima rekao. I što se to ne radi kad imate ljude koji nisu u tom. Tako da smo imali u Hrvatskoj ljude koji su dolazili iz tiča, koji su opsednuti tom pričom. Uvek kad budem govorio ću reći da se jako vodi računa s kim se radi. Jer, ništa se ne radi pre nego što neko zna u šta ulozi na šta pristaje. U Indiji u tantri tradicionalno su postojali znaci, rukama. Ne mudre, i mudre se to koriste, nego znaci. Gde se dodiraju neke delove tela određenim sekvencama, određenom nizu, koji su bili tajni jezik. To znači, ako urade nekoliko stvari, to znači, ako si u tantri, pazi ovde, mogu da te, ne znam, prema, ili nešto slično. Identifikuju i neki od tih znakova su, što je govorila i Goca, da žena kaže njemu da li si zainteresovan. A onda on joj kaže kao jesam, ako ne znam, šta me nema tu radi rukama. I sve je negde, neko pita, neko kaže da ne. Mi danas imamo sve više i više ljudi koji negde to drugačije radi, koji nisu tradicija. To je jako ružno. No, da se vratim i sada na ovo što su ono počele, pa da ja to sad negde pokušam da dam. Ali pre toga bih zamolio moju prijateljicu Vesnu, Vesne instruktorologije, da im pomogne u demonstraciji jedne vežbe koju možete da uvedete. Vesna se pitala koja će to biti vežba, ja sam rekao, ne, nećete morati pod svima dati nikakvu vežbu koja bi ti bilo problem. Ništa nećemo raditi tako, nego da vežba pokaže kako ona zna šta je, to je meditacija na jogi. Pa bi ti ja se molio da ti objasnio da vidiš kako. Znači, ne, da doći. Stani tu, gledaj, tu kreni se knjigu. Da, neš prema mene. Znači, stavi se prste i uši, to kad mene ste čujete mene, stavite prste u uši. Na oči se stavi na gornje donje kapke, zapraši dva prsta nos i stavi se na usta. I onda se otpušta na nosu i onda se duboko diše, duboko i polako. I malo mesto tu demonstrira. Nisam rekao ti mi to dugo. Naravno, pa kad mogu. Tiši se na nos, koja razlika između tebe, ja sam učila vežbu, to se
zove Bramar i isto se... Bramar radi druga. Da, drugače. Da, kako se zove ovo? Ovo je meditacija na jogi, tako recimo da ne zove. Jer spod ste prijatelji kako se ovo je ovo je. Bacit ćemo posto ovo neke druge vežbe. Možete još jednom da kažete vam malo skorije, meditacija? Meditacija na joni. Zato što ti ovdje, ovdje se radi na iskučivanju čula. U Novom Sadu su relativno skoro krenuli oni tankovi za plutanje, kao relaksacija. Mislim, namjerno se pomenuo Lilije. Lilije je zadnju stvar pred smrt tražio da Lilije je tank. John Lilije je bio naučnik koji je ispitivao za američku mornaricu uticaj na svesti. I napravio je tankove u kojem je slana voda, da se neko zatvori i potpuno isključimo za sva čula. To se održavaju onda neke van telesne iskustva i druge stvari. Jedno od eksperimenta su LSD-e. John Lilly kuda za sve moguće, dok je još bilo dozvoljeno dok nije. Ja sam, mislim, meni je bilo fascinantno njegovi zapisi dnevnički, gdje su uzeli neku substancu, ovaj tamo piše i ukrat dešava se ništa ovako, sipa na ranču. Evo ću na ranču. To je tvoje malo. Moja dobro pričuta. Sip na ranču. Znači, tako sipa na ranču. I kaže, dešava se ništa. Na momentu, kaže, dešava se ovako da ide na ranču i da ovako kruži kroz sobu. I sad, prva stvar koja se tada radi, mislim, mada ja apsolutno nikome ne bi savjetio oduzima psihodelike. Jer u indijskoj tantri oni imaju svoj smisao na Durga puđi, kad se celo selo naduva deveti dan, i onda ko zna šta vidi, kad se pravi bang, bang je smesa koji ide hašiš, koji se dobiju, i svako od 51 svetih mesta ima svoj psihodelik, koji je vezan samo za to mesto. Jer psihodelici imaju smisla kad se uzimaju na određenim mestima. Ali nekad se uzimaju i na sedno spratu na limanu, to je onda budalaštenje. Znači, gljive koje se koriste u šumi, stvari koje se koriste uz reke i tu u Americi, ayahuasca isključivo u Amazonu, ona se ne iznosi iz Amazona, peyote u pustini, a ne u Evropi itd. I ono što je bilo fascinantno je da on negde, kako smo došli od toga? Znači sam pitala koja je razlika između Bramara i Dobra, koja je planeta. E da, da se potpuno, imaju ti tankovi. I u tankovima ljudi danas idu da se relaksiraju, tankovi su baš za to isto. U srednjem veku su koristili takozvane veštače kolevke, koje su bile, to zove senzorna depolitizacija, gde se oni ubace u to i onda tako vise i potpuno se isključe. I onda se doživljavaju razne iskustva. Ono što mi radimo, i to se radi i na Tibetu, Oši ima jednu knjigu tamo, jedina knjiga koju nisam našao je ta knjiga, nije reprintovana, to su Praksa u mraku. Gde se do 3 godine, ovo 49 dana, do 3 godine se provede u potpuno mraku. Znači u mraku se jede, pije, kupa, poliva, sve živi. Ali posle nekog vremena potpuno se razvija jako čudan vid koji nije fizički. Drugačije čuva. I, naprimjer, ako neko hoće da radi divinaciju kockicama, u manastiru mora proći 3 godine u mraku. I onda će možda dobiti, možda neće da možete raditi. Za većinu praksa se mora proći praksa u mraku, ali jako ne znam da se to napravi danas, zbog toga što ne smijem da se nijedna životinja prođe, blizu čak se čuje. Postoje gomila pravila koji. I ta praksa u stvari je praksa koja čula treba, to nije vezano za toliko za pranajamu, koliko za čula. Da, mislim simbolično Bramar, iako mi ovdje cele zapravo radimo i samo tako ne zatvoramo, se boljučno čuvala. Da. Kažem ti, u suštini to se najbolje radi kad se ode u potpune sezonu deprivatizaciju, bez ikakvog zvukova, svetla, znači, ali ja mislim da većina ljudi to, ako ne rade pred nadzorom, će poluditi. Tamnici. Da, za to je zgodno, sad moram da budem grozan, one maske za robove, koje imaju samo otvor za nos. One su fantastične za to, ali neko je možda pretopo, previše se znoju tamo. Moja drugarica Slađana je bila jedna od 3 najbolje domine u Srbiji. Jedna mi je bio kod nje, neka trojica čuče kod vrata, tako s tim maskarom. Šta da ovi? Ona kaže, ja čuti kao, daj 50 evra da ih ignorišem. I ona je plata tako znao i ona tako čuti i kaže, pa kao sad treba da bit će pažnju na njih. Ja rekao, što nisam žena. Ja, šta hoću da kažem. Sad sam pomela. Da, pa to je dobro, ali LSD zapravo nam je cilj, onda dođemo do vrhovne svesti, ali... Ali vidi, LSD je malo problem, on te veoma često, znam kako sam ja recimo ovdje ubedio izdavača da prevede Lirija,
LSD te veoma često baca u paralelne sobe, ne budete na gore. Pogotovo bez settinga. Tako da setting ne bi igrao. Stvar je u tome da mi negde cela tantra je životni stil. Životni stil je okina da su askete i da imaju odnos prema seksu koji je not user friendly. Recimo, kad to pominjali, ja se sećam pre 2008. ili 2009. u glasu koncila, pošto ja pratim svašta priču, glas koncila. Znači, sam lud totalno, to se nekaj se ne ubuđe. Nisam pagal baba, ali sam ono kao ovaj, polu pagal baba, ovaj, ili dede. Je neki student pisao i pitao da li u raju ima seksa. I onda mu neki tamo teolog njihov maratonski odgovara ne, i nešto piše, ne znam ja šta, i da on izbegava sve živo i da živi čedno i krijeposno. I to me, pacite, on je za Forda kad on je pokušao da se ubije na mostu, pošto je stalo neki pokušao se u svakom broju, i sedi na mostu i dođe Alan Ford i kaže, nemoj da skočite tu, tu je prilika, tamo je dalje dublje. On kaže, o krijeposni dječače, hvala ti na vrlim riječima utjehe. A ovo tako je to, pacite, koji je dobro krijeposnosti. Kad govorimo o životnom stilu, većina akademskih profesora ističe koji pišu o Indiji i o Tantri i Kama Sutri, tvrde da Kama Sutra nema veze s Tantrom. Okej? Okay. Oni lupete. Zašto? 20% Kama Sutri je o seksu. Šta znači ostalo? U Kama Sutri postoji 64 veštine koje se neko mora da nauči. Znači, partneri u Kama Sutri koji hoće da budu fantastični ljubavnici i ljubavnice, samo jedna od tih 64 veštine, ja sam ih ištampao ovde, 35 se odnosi na seks, na poziv i na ostalo. Ostale se odnose na pevanje, sviranje muzike, na ples, slikanje, sviranje na čašama, onim ispunjenim vodom, ukrštenice, rešavanje zagonetki, umeće arhitekture, vladanje lukom i mačem. Znači, fantastična ljubavnica mora znati da se ubije mačem, ono. Što je podsjetio na zadnju scenu Crvene Sonje kad se Conan i ona ubije mačem, sa Brigitte Nielsen i Schwarzeneggerom. Zatim, poezija, recitacije, kako se to zove, i graviranje nameštaja, izbaranje nameštaja, nauka o kamenju, poludrom kamenju, zatim baštovanstvo. Ovo su klasične stvari, društvene igre, što to znači? U krevetu, dvoje ljudi nisu dobri kad su samo u krevetu, oni moraju biti kompletne osobe. Ako neko, Kama Sutri, ne zna da sa svojim partnerom provode kompletno vreme, ovde nema poznavanje filma, tad nije postao film, ovde nema poznavanje C++-a, jer oni moraju da negde budu sposobni da bilo koju stvar sa nekim delom izgovaraju. Ja sam pre nekih 15-20 godina išao kundalini jogu, ne ovo sad što jogi bađa radi, i tu je bila neka žena, došla iz Italije, koja je naša, da je živjela u Italiji, ona je bila sve vremena manekenka i dobro se upala. I onda su dobro razvela i to je već ostalo. I onda nam je neko čeo da je u Italiji žigolo životni stil. Znači sve ove njene drugarice iznajmljuju žigolo. I sad ja bio mlad, pošto sam ja Italiji išao samo da kradem, nisam išao da budem žigolo sa znakom. To ide da nisam ni sretao nešto, druga sam sretao brabe i džeparoše. I onda nam je nije objasnio da žigolo u Italiji nije neko ko dobro izgleda i ko je dobro u krevetu. To je zadnja stavka, to je neko koga ona pokazuje svojim prijateljicama. To je neko ko zna da priča, ko zna ko je te godine pobedio na Sanremu, ko je pre 5 godina pobedio, ko zna o politici, o sportu, o ekonomiji, ko je kompletna ličnost. Kurtizana. Da. Negde Kama Sutra jeste takva da vi u stvari budete kompletna ličnost. Možete provoditi vreme sa partnerama, a ono što po čemu je veze sa Tantrom je sledeće. To što ste naći u knjigama, 64 veštine, 64 zraka koja dolaze od jedne od tantričkih boginja koja
I oni se projektuju na već 4 komore. Znači, oni su negde nešto kao životni stil što utiče na ovo. Da se ja malo izgubio ovo. Znači, u jogi postoje, ja neću da ulazim u čakre, jer teorija čakri je negde veoma pogrešena na zapadu. I što ste čuli, nije tačno, čakre nisu vertikale, nikada se ne okreću, oni su horizontalne. Čakre su kontejneri karme i portali, i ako vi otvorite čakru, vi ste otvorite karmu. Ako ona dobro, dobro, ima, ako je loša, onda je mnogo loše. Ali ovo su takozvani čvorovi. Postoje 3 čvora. Direktno, karma sutra, te što je četiri veštine uključuju na ovaj sedmi čvor. Na njegovo deblokira. Što znači, ta energija prosvjetljenja se ne pokreće seksom, ali seksualno okruženje otvara barijere stanja koje se pravi prokom njega, da bi ono moglo da prođe. I sad vam dao, da vi ćemo do ovoga sada ovoga, da ću vam još jednu vežbu, a to je transmutaciono disanje. Transmutaciono disanje znači da kada je neko seksualno napakat, onda ne znaš da radi s tim. Vivekananda je morao da kleči na užarenom kamenju, da bi mogao da se oslobodi toga. To znači da se u tom momentu uz udisaj kontrakuje anus i da se to prebaci do centra čela. Zatim se broju do 7. Onda se još jednom kratko udah i izbaci se iznad. Tačku u sredini lobanje. Kada se izbaci do sredine lobanje, onda se uz izdah i om, ja samo om je mantra koja daje medicirna, jer om u suštini je univerzalna mantra, se izbaci to i to se ponovi 7 puta. To je način na koji se transformiše seksualna energija. Postoji drugi način, se ona po telu raspoređuje, to je način kada neko ne želi da se kroz muškarac, da kroz evakuaciju da izgubi životnu energiju, i zapadni način toga je da se neko podigne ogromno, da zamisli da je ogromno veliki i da iz čela projektuju boje zraka u neku dobrotvornu aktivnost. Znači, da li će to biti za neko dečije selo, akcija protiv raka ili sl. Tako da je ta vežba disanja se kombinuje sa jednom drugom vežbom, a to je kada partneri imaju, što se kaže, jel te ovako malo, pa tu malo to, jel te ono dizi midzi, jedno od partnera spusti glavu iznad. Znači, kako ovako leži, glavu pada dole. I u trenutku dok drugi partner zadovoljava, radi ovo što je pokazala Vesna, sa disanjem, a to je tu drugačija tehnika. I u trenutku orgazma kreće s ovim disanjem da bi transformisala to u jači orgazam. Znači, to je kombinacija te 3 vežbe. Imamo disanje jedno, imamo drugo disanje i kad se to spavi sa ovim, ta vežba. I treća vežba. Šta? Da bude sve u redu. Pa ne bude sve u redu, ali to vodi. Zatim da pokažem kako u principu ovdje su oni pričali sada, kako to može da, neću dugo, pošto želite vam da ikušte nemoj tu nagradnu igru i sve ostalo, pošto mislim da već vreme mi ističe. Ovo je točak Arađana, koji je iz Indije došao na Tibet, i ovo je 6 stanja gde neko posle smrti može da dođe. 49 dana da je neko u nekom od ovih stanja, ni 49 zemaljskih dana. Nego je to 49 dana tog vremena, to može biti 40 sekundi, 49 miliona godina. Znači ovdje imam, neko može dođi u pakao, može dođi u periju, ovo je oblast životinja, ovo je oblast gladnih duhova, oblast ljudi, bogova i polubogova, su titani u Grčkoj. Šta se to znači? To znači način da neko izbjegne ponovno rođenje, trenutku tantričkog orgazma, se doživljava isto svetlost. U trenutku smrti neko treba da se poistoveti sa trenutkom orgazma toga i da uđe u belu svetlost, onda neće doći ovde. Ali ono što je, ovo je sad budistički pristup, originalno tantrički je da ove stanje utiču na nas ovde. I mi, da bismo izbjegli ovo što su oni pričali, odnose sa partnerima, mi moramo da se oslobodimo fiksiranosti, zakucanosti za neku od ovih oblasti. Recimo, životinska rana. To su ljudi koji se bore za teritoriju. To je ljubomora.
Partneri kažu, ali to je moje, ti si došao na moju gajbu. Ovaj kaže, pa nemoj tako, ja zarađujem više od tebe. A vežba koja se tu radi je da kad sedu partneri jedno pre drugo, da definišu granice. Koje su granice? I onda se radi meditacija smeha srca. Gde se prvo radi opuštenje, radimo dlanu, neka radi na disanje, gde se u srce spusti najveći princip koji neko misli treba i onda se partneri povezuju srce. Oni misle srcem i osjećaju srce. Za pakao, tu dolaze ljudi koji su rigorozni. Tu dolaze verski fanatici. Znači, svi oni koji drugima govore, ali to je tako, ti nisi u pravu, to mora ovako. Lek je za to meditacija na to ko je taj ja koji to govori. Depersonalizacija, kada mi dođemo i shvatimo da ne postoji ja, a ko je taj ja? Tu se oslobađamo straha. Oblast gladni duhova, gladni duhovi su biće koja stalno hoće još, nikad nije dovoljno. Sada se blokira orgazm, poznavao sam nifomaku, koja je, znači nifomanija inače u 19. veku ženom je bilo pobjećan za nifomaku pogrešeno u bolnicu, ako, vi ste nekako se zapišite, si dosta 86. zato što, ne, 64. ili tako neke, zato što je njen muž prijavio da hoće tri puta na noć i uživa u tom. I ona je stavljena u bolnicu. Znači, znao sam nifomaku koja je, nije mogla doživio orgazam. Sa tri vaterpoliste je bilo u Dunavskim kolibama 18 sati, oni su bili na Viagri. I posle toga ona mene zove i kaže, nađe mi bar petoricu, kaže, ovo ništa nije pomoglo. Ja kaže, gde ja te nađem bolje od ove tri vaterpoliste, ti normalno mislim. Ona kaže, nađe bilo koga, šta da li puk vojske mislim, ono mornare mislim, ne znam šta ti radi. To je nikad nije dosta, nikad nije dosta. Tu negde ide meditacija da imitiraju na smisao života. Znači, kada se depersonalizuje, onda je seks dve osobe koje su u meditaciji da nemaju telo. To je potpuno drugačije onda seks. Svaki od tih oblasti ima posebne načine kako se neko oslobađa tih fiksacija. I to je onda partnerska joga. I tada partner postaje ogledalo Boga. Bog je u našem partneru. I mi u stvari kroz partnera mi razgovaramo sa Bogom. Pa u tako nekom, u toj poziciji, tvoj partner ne sve. Ne ste mi jedan, ali Bog ne ste. Ali tvoj partner ne sve, mi to možemo zvati i ne znam, posle. Pa ne volela bi te termine da menjam, ako ništa, bar mi na ovim edukacijom. Hoću ti kažem, ali baš se direktno koristite partner refleksija Boga. Jer kad partner nestaje, onda ono što ostaje, to je Bog. Tako je. I sad, pošto mislim da već ostaćemo sad za pitanje, ja više ne bih da vas puno sada, izvolite. Pošto su Indija i Kina uglavnom prepisivali jedni od drugih, znam se ko od koga. Koliko u tantri postoji kao dao tačka od milijon dolara, ne znam što ćemo pričati, ja, tačka koja spečava evakuaciju kod muškarca, i koliko se vodi računa o dao i zovemo tri vode, da zapravo dođe kod multiorgazma i kod žene i kod muškarca. Vidi ovako. Koji traje. Vidi ovako, ja kineski sistema ne znam skoro ništa. Mantak čija je to dao, ja stvarno ne znam što mi radi. Mislim, nikada nisam radio, imam prijatelje... Ja se bavim tim, pa da, pazi, imam prijatelje koji su ozbiljni toistički majstori, sam imao par, znam neke ljude koji su malo šančarovnjaci, koji opasno kineska stvar, ali ja otprilike znam šta oni rade, ne znam, postavio sam žene koje su bele tigrice. To je isto. Ja sam Antaka čija prepeša godinu. Kažem, znao sam bele tigrice, to je opaka kineska priča. Ali stvarno ne znam šta rade. Kažem ti, volao bih da znam, ali nisi imao vremena, ne nemam vremena da se bavim. Možete, govorit ćemo se, kažem ti, nisi imao vremena da to radim, jer, znaš, ono kao, radim to, pa ako uzmem to, na šestom neću ti ćemo. Vrlo je zanimljivo da kada pričamo o bioenergiji, na jednom i na drugom mjestu je slično. Kada pričamo o bilo kojoj drugoj energijskoj tehnici, vrlo je slično, kao da se ne zna koja tvoja pripisiva okroz veko. Nesvešavanje koje imaš kod mantak čija u hata jogi se koristi i koristi se za jednu stvar. U Indiji kada neko zadržava ejakulat, to je zbog toga da bi u ruke koncentrisao veoma jako energiju za bićariju. Bićarija je crna magija.
i zato, to, a, inače... Čeri magovi ne ejakuliraju, crni magovi ejakuliraju. Ne, ne, beli, oni koji hoće da, ne, oni koji, koji hoće da, da skupe energiju. Jer, kuda se zato što je to žrtvena pomaga. Ona se, ona se, ona se, ona se, meri, kad se pomešaju fluidi, to je ponuda jogini. I ako pogledaš one jogini hramove tantričke, oni su svi okrugli i nigde nema krov. Zašto? Zato što u trenutku orgazma njih dvoje jogini dižu u vazduh. I to je iskustvo izleću iz tela. I onda izvan tela oni se dobiju moći. Znaš, pa astralno... Nazovimo ga. Nazovimo ga tako jer... Znaš koji je razlika? Kad pričamo o ovom, kada se ovde šalje svest, ne šalje se astral, nego se šalje astral, astral ti uvek zadrži određen deo substance u tebi. Ovo je 100% odlaska. Jer, daj ste jedan primjer. Daj ste jedan primjer. Imali smo u Novom Sadu dvoje ljudi, Dubravka i Nema. Dubravka je bio intenzivac, stari, mada nije bio kosovinskog gege, ne bio radio samostalno, Nena je tako upala s njim. Ja kad sam pitao Nena šta radite, on je rekao da oni idu da pomažu ljudi. Ne znam, niko ne zna što se dogodilo. Policijski izveštaj je bio, ona je nađena gola umotana u ćebe, on je bio u kadi, u punoj vodi. Verovatno je bila topla da se ne bi ohladio i samo su umrli. Oni se nisu vratili kad su krenuli, jer 100% su otišli. Ako hoćeš da pomažeš drugim ljudima preko ovog, ima jedan test. U Indiji sve ima testove. Znači, dobiješ činiju sa pirinčem, ako izvedeš tako mantru, te iz činije iskuči sva pirinč, i da ti onda toliko ne možeš ništa, onda si ovo spomaš pomaš drugi. Oni su se igrali sa time, to nije vlastna infekcija. To je bilo potpuno sve specijalnije, nisu se vratili. Policija nije... Policija nije... Izvrštuju policija i kaže umrli. Abdukcija nema na... Nema na... Stalo srce. Znaš. To ti kaže... ne znam, tu se pita za okcentralizam, ja stvarno... Ja svoje ti ne znam. Poštujem, ali kažem, ja ne znam o tome skoro ništa. Da li ste mogli kažiti nešto o tome šta se dešava tokom seksa na energetskom nivou? Budući mislim govorimo o tome kako više smo slobođeni, više ne brinemo toliko o tome da li će neko smatrati da smo promiskuitetni, ako menjamo partnere, istražujemo. Međutim, malo, pogotovo negdje na prvim našim prostorima, više možda u Indiji, tako negdje se govori o tome kako neko zapravo tokom seksa utiče na nas, tako i može doći do manipulacije ženom, u zavisnosti od toga s kim spava. A mislim da bi nam bilo kao... Ako menjaš simbole koji može da opiriš osobu, ako im napraviš, obrneš simbole. Nažalost, seks može duže za vampirisanje, za izvlačenje energije. Neke lame su to koristile na Tibetu da bi, recimo, stalno bili mladi. I neke žene to mogu da koriste, ali to neću ti kažem kako, zato što... Ne želim da znam. Ono je zato što nemam namjeru da govore ženama kako da vam piriš. Nisam što gazno da se može sve se slošiti. Kad god ima neko seks, znaš kako, seks je tamo radi sa zaštitom. Za sve postoje zaštite. Ako ne imaš zaštite, onda nije dobro. Za nas koji... Neko domi, neko zaštite. Šta je za nas prevencija, a da ne budemo u strahu? Vidje ovo, svaki tvoj partner u godinu dana ostavi u deo tebi deo svog astralnog tela. U godinu dana i to se mora čistiti. Ko ne zna to da čistimo, nije dobro. Ali pitajte nešto i njih tri, mislim. Ajde, donese i ono sve. Neka sad. Sad ti malo dobro i se kažem za sklijenje. Negdje sam neka pročito da postoji u seksu razmene energije, linearna i kružna. To sam. Da, ali to sa kružnom energijom je mnogo više mantik čija i teorija. Mantik čija i teorija. Energija pozadnje ide da. Gore, napred ide dole, svašta nešto. Stvarno se milijane... Postoji određena, ajde da kažemo, balansiranje, ali stvarno u tome da se ovde mnogo više doživi kao jedno nego da se menjaju energije. Zato što nemamo muškarca i žene, već sam rekao. Nema dva. Ovo je, ovde ostane, ovde je sve vreme bilo jedno. To je poenta. I onda nema šta da menja. Nema dualnosti. Nema subjekta i objekta. Jako teško objasniti racijom, ali u suštini iskoči se iz dualnosti. I onda je to... Ja sam razumeo kao jedno biće, ali mi nije jasno to kruženje energije kako se objašnjava.
to je morao neki dao isto da objašnjava, jer... Što nije sam tijel. Neko bi morao drugo... Ne, da li nije sam tijel? Da li to nije sam tijel? Standard? I standard, nije to i standard. Ne, to je taoizm. To je Kina. To je Kina. To je Kina, mišljam, da su te knjige dosta štampane, ali ja moram da priznam da ja stvarno to